Faraonski moćni lav, idemo u divinu s njima, idemo u divinu. Idemo u divinu s njima, idemo u divinu. Sa braćom Grec. Potraga za medom. U redu. Danas ćemo saznati koja je to životinja najopasnija i najizdržljivija u celoj Africi. To je lako. Ja to već znam. To je lav. Čuješ li to? To zavija moj stomak. Šta želiš za doručak, Kris? Pa treba će nam obilan doručak za ovu misiju. Možda... tost? Tost? Opet? Da, najzabavniji deo je šta namazati. Imam čokoladne mrvice, imam džem, šarene mrvice. Ne, ja sam raspoložen za... Ni to. Ukusno je. Ne, hvala. Raspoložen sam za, da vidimo... Ozbiljna odluka, Kris. Mislim da ćete otkriti da je jedna od najopasnijih životinja u Africi leopard. Slušaj ovo, Koki je upravo otkrila poruku kuvara retkih životinskih vrsta. Da, dok sam išla kod Zaka, čula sam poruku. Bilo je teško da otkrijem šifru, ali uspela sam ovoliko. Gospodine Varmitek, pozivam vas u Kalahari u Africi, gde ću vam poslužiti meni od misteriozne životinje sa prelivom od meda. Med! To želim na tostu. Žao mi je, Kris, doručak je gotov. Moramo da spasimo životinju. Misterioznu životinju koju gurman želi da skuva za večeru. Životinju koja ima veze sa medom. Moramo da odložimo potragu za najjačom životinjom u Africi i počnemo operaciju spasavanja misterioznih životinja. Za spasavanje životinja! Momci, a gde idete? U Kalahari! Ali vi već jeste u Kalahari. O, da. U redu, da vidimo. Ako je i med na meniju, onda gurman mora da potraži košnice. On uvek sam sakuplja sastojke za kuvanje. Onda ćemo spasiti tajanstvenu životinju koju je uhvatio ili pokušava da uhvati. Znači, moramo da pronađemo košnice divljih pčela. U redu, ja sam pčela. Šta radim? Probudim se ujutru i odletim. A, lični insektokopter. Stvarno ti treba. Hej, zašto da hodamo kada možemo da letimo? Ja sam pčela i tražim cveće. To rade sve pčele. Pronaći ćemo pčele i pratit ćemo ih do košnice. Hej, pijte vodu na drugom mestu. Ovo je odlično mesto za restoran sa menijem od ugroženih vrsta. Med je blizu. Eno, pčele vole cveće jer u njemu ima slatke tečnosti koje se zove nektar. O, pogledaj. A Kris, ne približavaj se. Pčele vole svoj lični prostor. Usisava nektar svojim jezikom, zatim ga stavi u stomak da ga sačuva. O-o. Au! Ona pčela je radila svoj posao i onda... Si ti gurno nos gde ne treba? Da, smetao sam joj. I naravno da me je ubola. One ubadaju samo kada brane sebe ili košnicu. Ove pčele su se baš naljutile. Naravno. To su afričke pčele. Njih zovu i pčele ubice. Najagresivnije Pčele na svetu! Wow! Mislim da smo pronašli najopasnije životinju u Africi. Pčele. Pa sa 14 grama težine dobijaju dodatne poene za izdržljivost jer su sredili džina kao što je Kris. Dobijaju ocenu 8 na meraču braće Krec. Ne, lav je najopasniji.
Hej, on je grabljivac koji napada. Ovo ti kaže neko ko je napadnut. Najopasnija je afrička pčela. Kris, je li to tvoj nos ili imaš paradajz na licu? Zauvek ću zapamtiti da pčeli moraš dati prostora. Spremna za uzletanje. Prati onu pčelu, do košnice! Nemoj da je izgubiš. Eno je. Wow! Izvini, nisam te video, nisam namerno. Vidiš, lav je najopasniji. Pa, uzimajući u obzir veličinu i dodatne poene za izdržljivost, znajući da se pčele brane, a lav je agresivan grabljivac, imamo ocenu 9. Stvarno je tesno između lave i afričke pčele. Fale mi podaci. Prati tu pčelu. Osjeća se slatki miris. Med je blizu. Zdravo pčele, zdravo medu. Eno je pčela, vraća se u košnicu. O, kako sam srećan da vidim zelenog i plavog momka. Oni će mi pomoći da ukradem med.